I gdje ste bre ljudi, znači opet igramo danas opet igramo PUBG. Danas ćemo probati imati što više kila. Opa, ako je to moguće. Šta je bre, što mi pokazuje brate, ja sam 30... Jehihej. Level ono mi pokazuje šta treba da, kako se kreće. Pusti me brate. Sigurno zato što sam nešto podešavanja na mom telefonu radio. Teo sam malo da mu skinem memorije, ali to za moj telefon ništa ne škodi. Inače moj telefon ima 40 gigabajta. 40 giga. Opa. Oj. Ok, za malo me lik roknuo. Gledajte kako ovaj skok, ja skočim ono de levo. Te logika tu. A bukvalno sam pao u najgori grad. Ali i trajaće dugo ovaj game. Palio sam onaj... Uf, jebate. Šta je bre ovo bre? Kad su vi pali bre ovdje? Ja ne verujem. To je sam malo, znači lik, samo da je malo precizniji bio, znači ja sam ono clean. Reći meni ovo, meni je treba. A ljudi, pao sam na najgore mjesto gdje slučajno sam stisnuo jump, ama šta je brate ovo, makni se. Slučajno sam stisnuo jump i onda greškom sam upali. Zanimamo gdje ćemo. Pa ajmo ovdje, a ljudi, u Roškog. Beži gore budalo. Hajde bre. O, gle kako zasica bre. Ajde samo gas. Ajmo ga lik, vidio sam lika. Samo polako. Vidio sam tamo lika. Tu si bio, nemoj sad. Kao nisi tu bio, vidio sam lika ljudi 100%. Aha, tu se peglaju. Stani. Stani, evo stižem ja. Se blizu negdje ovdje, a? Si blizu negdje ovdje, jel liči? Aha, eno ga vodi ljudi. Neka pustit ću ga da dopliva od ovdje pa ću da ga roknem. Da ne idem čak tamo u vodu da mu kupim loot. Ajde, come on. Eno ga ljudi. Ok, 3 kila. 3 kila imamo. Pa nešto mi slab loot imaju, ja. Brate, ono, pusti me. Oni me kurac bacit će ovo, šta sad? I ovaj laser kako me ovaj nervira, brate. Nemoj, gledajte, znate vi kako ovo neki put ume da... Samo jednom zaseca. Pa tako ti kurac. Ali dobro ljudi, dobro, nije ništa, šalim se. Nije ništa strašno ljudi. Znači, evo sad ćemo pun gas. Idemo malo tamo ako nađem ljude, malo da se peglamo. Ako ne nađemo onda ništa. What the fuck, šta je s ovom grafikom jeba?
Ajde, gas, ajde, molim te. Ljudi, kad bi našao... Aj baci drop, molim te. Baci drop, ajde. A baci drop, jebote. Uaja, kako zakoči, bre. Daj, liče, pusti taj drop. Gledajte gdje je drop, ej. To je čak tamo. Znači, ja vama izbacujem moje full gameove, ali ću da ih ubrzam tako da bude malo, da ne bude baš klip 20 minuta, već ono, da bude malo i zanimljivije i to. Bar ja tako mislim da jeste. Ne znam, ljudi. Ne mogu ja da stignem na taj drop, nema šanse. To je čak tamo. 4 puta scope. Šta će mi 2 puta scope, nije jasno. Ok, jedno su kola. Mislim, džip, ja kola. Još kad bi ja znao gdje je otišao sad drop. Bilo bi. Mene si našao. Iza mene se ljudi pucaju previše. Šta je bre ljudi s ovim lootom, aman. Ja ne znam, brate, gdje je pao drop, stvarno ne znam. Ovo, čekat ću drugi. Samo 4 puta ću stavim tu. Ova 2 bacam i ovo ću da bacim. Ljudi, ajde mi njih da pregazimo tamo, a šta vi kažete? Samo još ja kad bi znao gdje su oni. Sad kad mi trebaju da izgazim, sad ih nema nigdje. Eno lik, a nije. Gdje ste sad, ajde, šta je sad, nema pucnjavi. Okej, ovo je, ne. Jebote, omašao me sa karom, ljudi. Ja mislim da nisi ni imao scope. Kako, brate, čuo se zvuk? Ljudi, čuo se zvuk kara. Ja mislim da ste vi to čuli, ja. Čuo se neko baš kao kar, ono, dum. Ono, jedan metak nemoguće, ali dobro, možda mi se učinilo, ali... Kad će taj, bre, drugi drop, idem na njega. Dakle, bandaži, tek se sad uzem. Okej, 5 kila za sad, nije loše. Ajde, znači ova zona ide drop. Okej. Hajde likovi, gdje ste sad? Znači sad mi se ljudi previše igra PUBG, tako da... Očekujte do najmanje 10 kila. Čini mi se da čujem... Da, dolazi avion. Eno lik. Pa puce me, dečko, ne da bežiš. Šta je ovo svi helmet level 1, brate? Eno više. Kako me neže ovaj kalaš? Mnogo diže ljudi u viz, braću. Ma neću da ih lutam koji jebe. U stvari morat ću, treba mi metkoji. Gaz! Nemoj samo iti da mi kažeš da nemaš ništa. Ima si skar. Gotovo, šta radim? Taj mi skar bolje nego ovaj kalaš. Znači da vidim samo, bolje nego kalaš, ljudi. Zašto ova muzika je? Sad ja ću ovdje da bolim ovo. Čekamo drop. Hajde drop više.
Daj molim te 556, molim te, molim. To, car. Ovo ima SKS, ne znam da li... Neću da ga uzimam, neću. Neću, više mi se u ovom gameu pucaju rafalne puške. Tako da, ljudi, što je vama slab loot toliko? Samo mi to nije jasno. Nema niko da beži u zonu, a? Trči kod koli, trči. Nemoj da sjacaš bre toliko. Drop je tamo. Ajde, upadaj. Daj ne seri bre. Gas. Idemo tamo na drop. Znači drop nije nešto daleko, možda 200-300 metara, nije više. Daj Bože da ima, probi da ima gili, vrati. Se malo zajebavamo sa gili. Samo da me neko ne rokne, vrati. Evo ga, vrati. Ali je zasecalo sad ljudi. Groza. Morat ću grozu da uzmem, vrati. Predobra je puška. Samo što sam se malo zeznuo, što sam bacio 7.62. Ljudi, šta je bre ovo? Nema veze. Kada ovo nema niko da ide na drop je? Ovo realno bre? Ako jebe ovaj džip, sad ću da uzmem ovo. Ovaj baki. Da li je moguće nema nikog na drop je? Još 32, ja 7 kila ljudi. To je skor. Onako, nije loš. Ne, ljudi, ja sam u red zoni. Trči. Aha. Beži ti. Pa kako ljudi nemate 7.62 bre, šta vam je bre? Dajte 7.60, evo ga, nije. Zašto mi to radiš? Ljudi, jel ima neko da ide na drop, ljudi? Niko ne ide na drop, brate. Evo, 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 dolazim ja. Zamijenit ćemo. U stvari, joj, na velik. Ovo je bot, brate, gledaj kako. Gledaj, ne sjacaj mi. A ja polako pomeram, brate, otko znam koliko će brzo da... Ajde bre, mrš. Idemo ljudi, na još jedan drop idemo. Jebote, što mi ovako zalaguje, ja ne verujem. Znači, ajde gas. Idemo ljudi, kao što vidite, idemo od dropa do dropa. Ajde gas. Dobro, što? Gledajte kako to zakoči, ja ne verujem. Znači, u posljednjih nedelju i pol dana, meni se više baguje ovaj. 8 puta skop i ništa. 8 puta skop i ništa. Bravo, znači svakim čast. Ujebate. Ne, ljudi, šta radi? Života mi je ovo bolje da pucam bez skopa, je manje će da laguje, ja ne verujem. Znači ovaj klip će biti malo više ubrzan, evo ga što ne, da ga gazimo.
Šta je? Ja laganiji game nisam imao, ljudi. Znači, 30 i koji nivo, ja laganiji game nisam imao. Ja mislim da je ovdje bilo malo više nekoliko botova, ali zašto? Dobro, ne veze, secam je malo, ali, kako se zove? Biće ubrzan klip kao što vidite, pa će izgledati malo perfektnije. Jebi ga, mrzim da idem na drop, neću da. Da ću ja ovdje ću da stanem. Mrš. Ajde, gdje ste bre? Ja ću da legnem ovdje, jedino da uživam ja. Što kad je bacio ovdje drop. Super. Ajde, baci drop. Pusti ga to. To je legendo. Eno lik. Što me ne pucaš, brate? A gdje mi je? Jel to? Ja rekao neko bacio bombu, ljudi, kod mene. Šta? Hoćeš li više? Još njih troje. Stajte. Ajde, gdje ste? Zašto je ovako lagan game, ja ne vjerujem. Evo ljudi, šta ćete lepše? Još uzmete gili, još evo 4 puta. U teskovu ću staviti zato što ja sam sad previše, ali... Što bi ja vidio like, bilo bi super, jebate. Ličkovi. Ej, ovdje sam. Ajdete likovi, molim vas. Znate šta ću da uradim? Uzet ću ovo. I onda, šta se to čuje? Šta zove to? Nema se. Ajde likovi da ste. Ne, ljudi, ovo je nemoguće, brate. Ništa, ja ću ovdje da smanjim na... Pa tako nekak. Ali daj, ne sjecaj mi bre sad, jebote, koji ti kurac. Daj, daj neki lik, brate, što se ne pucite. Ću nekom da ga malo zaheftam, razumete? Likovi. Ništa, ja ću ovdje da časkam, a vi kako god hoćete. Evo, ja ih samo čekam, ljudi, samo oni da dođu i to je to. Ja još i dalje ne vidim nikog, nijednog lika. Aha. Pući se tamo. Ćao bre. Winner, chicken dinner.